Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro našim gledaocima. Nalazimo se ispred Tijebarske ambulante. Trenutno u ambulanti nije velika gužva, ali ima pacijenata. Ove nagle promene vremena nepovoljno utiču i na hronične bolesnike, naravno na sve nas. Eto, da čućemo doktorke Marine Manić, zašto se trenutno najčešće javljaju pacijenti. Dobro jutro, doktorka. Dobro jutro. Pa evo, ono što je najkarakterističnije za ovo vreme, zbog vremenskih promena, pacijenti se uglavnom žale na glavobolju, vrtoglavicu, tu su nam posle kiše i ujedi krpelja, zatim ujedi insekata, tu su naši hroničari, naročito asmatičari koji zbog cvetanja, boravka u prirodi imaju probleme. Tako da, eto, jedno uobičajeno za ovo vreme, gužve nema trenutno, ali je još rano, naši pacijenti još spavaju, pa će kasnije biti gužve. Pomenuli ste sve cveta, dakle oni koji su alergični na polen sada nisu baš najsrećniji i treba da se pridržavaju svoje terapije. Tako je, oni su trebali sa terapijom već da krenu pre dva meseca, da steknu, znači da ojačaju organizam. Sada ono što je za njih karakteristično da uzimaju svoju terapiju i da izbjegavaju, naročito oni koji su alergični na polen, boravak u prirodi. A boravak u prirodi povezan je i sa ujedima krpelja i uvek apelujemo na sve naše sugrađane da vode računa i naravno da se odmah jave lekaru. Šta treba da preduzmu? Pa u principu pre odlaska u prirodu da obuču duge pantalone, duge rukave, zatim pri povratku da dobro pregledaju svoje telo i ako se nađe neki krpelj, da se jave nama, da ne pokušavaju sa skidanjem krpelja, jer uglavnom dolazi do kidanja i u tom slučaju može da krpelj, ako je zaražen, ispusti boreliju i da zarazi pacijenta. Da, i sada kada pominjem ujede krpelja, onda se nekako tu negde uvek javlja i ta panika oko lajmske bolesti, ali ona nije tako česta i to treba da kažem. Da, treba da kažemo da nije tako čest, da ne treba da se boje, treba da dođu, da se stručno skine krpelj, onda se prati pod nadzorom lekara i tako da nema panike. To mogu da učine i ovde u ambulanti. U svim zdravstvenim ustanovama, znači skidamo krpelje tako da mogu da dođu i da ne diraju, bolje da ne diraju. Ove nagle promene vremena nepovoljno utiču i na one sa visokim pritiskom, ali i na one sa niskim pritiskom. Šta treba da radimo? Tako je, oni sa visokim pritiskom da redovno uzimaju svoju terapiju i da izbjegavaju onaj vreli deo dana. Također oni sa niskim pritiskom, što više tečnosti i da izbjegavaju vreli deo dana. A za sve, znači u vrelom delu dana sklonite se, ako morate da izađete na sunce, zaštitite se, kapa, naočare, dugi rukavi, zatim što više tečnosti, uvek flašica sa vodom sa sobom i za ovaj period jačajte imunitet, uzimajte što više voća i povrća. Najbolje je tako prirodno, je li tako? Tako je, i idite u šetnju normalno, ok, je divno mesto za šetnju i tako preporučujemo, družite se u stvari. Eto, jedna lepa poruka za kraj ovog razgovora. Hvala vam mnogo, doktorka. Eto, čuli ste savete i preporuke lekara. Naravno, i mi vam preporučujemo, šetajte što više. Jeste da se vreme naglo menja u toku jednog dana, ali šetnje će vam sigurno prijeti. Eto, samo da ne bude kiše. Vanja, toliko za ovo javljanje.